ostali živjet ćeš mlad. Dragi gosti, počinjemo naš šesti susret u okviru ciklusa o srpskoj i slovenskoj naučnoj fantastici i po već uobičajenom redosledu ja ću govoriti najpre o jednoj ukrajinskoj književnici koja je mlada, ili relativno mlada, zove se Marina Sokoljan, a potom će Bojan Jović i Ilija Bakić razgovarati i o književnosti Ilinoj i o njegovom poimanju fantastike. Marina Sokoljan se pojavila u književnosti kao mlad pisac i do svoje 30. godine je napisala 8 knjiga. I onda je, kod, pre svega, jednog velikog i značajnog izdavača koji se zove Fakt, koji je vodio Leonid Finkelstein, izuzetno značajan ukrajinski izdavač ne samo fantastike, nego uopšte književnosti, čovjek koji je po obrazovanju bio matematičar, ali koji je imao fantastično osjećanje za književnost, čovjek koji je jako mnogo uradio za otkrivanje tada mladih ukrajinskih pisaca koji doista danas predstavljaju već, može da se kaže, taj glavni tok savremene ukrajinske književnosti. Čovjek se izuzetno dobrim osjećanjem da otkrije književne vrednosti i da otkrije mlade pisce. Tako je, zahvaljujući Leonidu Finkelsteinu se pojavila i ova autorka i ona je objavila u tih, među tih 8 knjiga do svoje 30. godine. Prva je bila zbirka pripovedaka, Cor Palki se zove, a zatim je objavila još 7 knjiga koje su bili romani. Ja ću vam pokazati kako izgleda jedna od tih knjiga koja se zove Herem. I to je jedna od dve knjige koje ću danas govoriti. U sličnom dizajnu je izašlo takođe u izdanju izdavača Fakt i Novem Dijalije. To je jedna takva biblioteka koju je takođe Frankenstein pokrenuo. Marina Sokoljan je završila Kijevu Mogiljansku akademiju, to je nacionalni univerzitet koji se nalazi u Kijevu i inače nalazi se na mestu gde je bila duhovna akademija Petra Mogile, koju su čak i neki Srbi u 18. veku završavali, ali danas je to savremeni moderni univerzitet i ona se pored pisanja bavi, to nije njen osnovni posao, ona se bavi nekakvim PR poslovima i piše i neke publicističke tekstove, pored proze piše i dramu. Kada je reč o ova dva dela o kojima bih ja rekao nešto više, koja naravno nisu prevedena, to su dela koja na neki način potvrđuju pristup Marine Sokoljan književnosti koji je doista raznolik. Ona pripada, ako uslovno da podelimo pisce na one pisce koji uvek pišu jednu istu knjigu i one pisce koji pišu različite ili drugačije knjige, Marina Sokoljan pripada ovoj drugoj grupi, pošto doista njene knjige su veoma različite. One se dešavaju u različitim svetovima, u različitim epohama. Likovi u tim delima su različiti. U tim delima se i različite teme razmatraju i na neki način, kada čovjek ne bi znao da je to napisala ista osoba, možda bi bilo teško na prvi pogled naći nekakvu sličnost, ali svakako od tih sličnosti i autorskog glasa u tim romanima i pripovetkama naravno da ima. I vi ćete vidjeti kako te sličnosti izgledaju na primjeru ova dva romana o kojima ću vam govoriti. Jedan roman, to je ovaj roman Herem, on je napisan u nekakvom pseudo-biblijskom stilu, mada se u tom romanu govori o vremenima koje su prethodila evanđelskim vremenima, pošto u svetu ovoga romana još uvek vlada mnogo božstvo, ali su te realije sveta u kome se radnja dešava, znači to je nekakva pustinja sa kamenom, vrela je klima u tom svetu, relativno je bezvodno, ima palmi,
čak i neki toponimi podsjećaju na toponime iz biblijskih svetova i to bi nekako za čoveka koji prvi put se susreće sa tekstom, svakako živo se pojavljaju sve te biblijske asocijacije, budući da su to takvi nazivi koji u principu podsjećaju, recimo tamo se pominju bogovi Sava, Vivi, Lima, Genu, Vakil, to su bogovi, i Malhi koji je jedan od glavnih bogova koji se pojavljaju u ovom romanu. I nazivi tih svetova, donja zemlja, Zarami ili Irolam, to je donja zemlja, to su sveti u kojima dve države u kojima se dešava radnja ovoga romana. Da biste shvatili prosto kakva je struktura tog teksta, znači Marina Sokoljan je nekako svoju potrebu da objedini ozbiljni siže koji se tiče teme odbacivanja jednoga boga iz panteona bogova i njegova potraga za pravednošću, pri čemu u toj potrazi on biva u iskušenju i da se sveti ili da se ne sveti, on razmišlja o tim kategorijama i na kraju odlučuje o sudbini sveta. Takva jedna ozbiljna priča je na neki način polifonijski protkana sa jednim drugim pristupom koji je Marina Sokoljan primenila. Ona je u svet ovog romana uvela tri anđela koje dolaze kod, na početku jednog zločinca da mole za pomoć. Znači, gora Herem, po kojoj se zove ceo roman, je zatvorena, bogovi neće da reaguju ni na kakve molbe i pozive ljudi, i anđeli koji su potpuno nemoćni da bilo šta promene, dolaze čak i kod zločinca da mole za pomoć. Ta tri anđela se zovu Seno i Sen Seno i Sen Galaf, i oni pripadaju takvoj vrsti građanja književnih likova koji bi mogli da se nazovu sa elementima karikaturalnog prikazivanja, budući da je Seno je jedna vojničina, gruba, agresivna, koja sve rešava pesnicom. Sen Seno je jedan stari, mudri pregovarač sa bradom, koji uvek pokušava da mekše izrekne ono što želi da čuje. I Sen Galaf je jedan mladi dečko koji je pomalo naivan, ali uvek beskrajno iskren, i otkrivo u suštini ono što sva trojica misle i što bi želeli da učine, ali u principu izgovaraju to na jedan, svako na svoj način. Na početku ova trojica anđela koji pokušavaju da od Mazakina, kako se zove taj zločinac, na neki način saznaju kako je došlo do toga da se gora Herem zatvori i da bogovi postaju nemi, navodi Mazakina da on priča jednu priču koja je priča o glavnom junaku, to jest tom odbačenom bogu. Taj glavni junak je doista surovo kažnjen od stranice 9 bogova, pošto on bio 10. Na taj način da je pretvoren u čoveka koji čak ne ume ni da govori, radi najprljavije poslove kao rob i nema nikakva prava. I u jednoj situaciji koja na neki način menja taj položaj ovoga junaka, njega zovu zverče, pošto je, znači, on je kao životinja, potpuno beslovesno. U to njihovo selo dolaze nekakvi imućni ljudi, velikaši iz donje zemlje, i budući da on u suštini, to je sad iznenađujući pristup autorke, mi od takvog jednog junaka ne očekujemo da on reaguje. Ali međutim, on razume da taj velika želi da otme devojčicu, ćerku toga gazde, i otkriva tome gazdi da on ima moć govora, on govori da oni planiraju da otmu devojku. I zatim serijom dobrih savjeta
sprečava tog gazdu da ubiju tog otmičara, nego opet to je za čitalca krajnje iznenađujuće, daje mu izvanredan pravni savet kako u hramu Vakilje u donjoj zemlji treba napraviti optužbu u kojoj ne, svakako treba tražiti ogromne novce i u tom trenutku od tog Belijara, koji je taj velikaš otmičar, on dobija svoj drugi nadimak, njega zovu Asata, tako u romanu ona autorka daje objašnjenje da je to kao nevolja. I zatim u toj seriji Preobražaja u kojoj se pozicija toga glavnoga junaka na neki način počinje da menja, mi polako on dobija nadimke ili imena koja rečito govore o tom podizanju njegovog statusa, on postaje prorok Nabi, zatim njegovi protivnici ga nazivaju Satanom, i da bi na kraju romana mi shvatili da je u suštini taj isti junak, da je to taj isti Mazakin, do koga su došli, da on sve vreme, znajući ko je on, da je on taj bog u principu navodio ljude i čekao ta tri anđela da shvate istinu, da u suštini on taj izgnani bog. Njegova potreba doista za pravdom u tom smislu onda izgleda sasvim drugačije, ali autorka je doista veoma dobro odigrala celu tu igru tokom, vidite, to je relativno kratak roman, mislim ima 180 strana, ona je vrlo dobro iznenađuje pisca tim neočekivanim otkrićima identiteta i vezama identiteta, različitih identiteta, pri čemu ne samo kada je reč o ovome i onako, nego i recimo o Luki, koja je nekakva polusestra njegova, upirica, kako je tamo naziva. Znači, to je jedna igra znači identiteta koja u kojoj je uvučen čitalac i u kojoj čitalac otkriva stvari koje doista ga na jedan zanimljiv način suočavaju sa pitanjima koji doista se tiču pre svega pravednosti i osvete, ali i sudbine sveta kao sada ne jedne priče o toj klasičnoj opoziciji dobra i zla, već u jednoj priči koja je izmišljena o nekakve druge kategorije. To bi otprilike bilo nekoliko reči o ovome romanu. Ja bih sada rekao još i o drugom njenom romanu, da shvatite koliko je to cikla autorka koja odstupa i pravi nekakve drugčije svetove, što na neki način i predstavlja crtu njenog stvaralačkog pristupa. Roman Novin Dijalija već u svom naslovu ima upisanu tu šifru nove kao broj 9, znači koji se razjašnja naravno u daljem toku, vrlo brzo po početku, a Dijalis se pokazuje da je to jedan obred koji je vezan sa starom rimskom istorijom i tu se pojavljuje kao jedna od važnih ličnosti iz istorije, Libitina kao boginja smrti koja Servio Tulije uveo u vreme, znači Rimske imperije, tražeći od svojih podanika da upaču po jedan naučić kada se neko sahranjuje. Radnje, međutim, ovoga romana se ne dešava u Rimu, ono se dešava u savremeno naše doba, u situaciji u kojoj je to nekakav centralno-evropski grad. Meni to najviše, kako je opisan, onaj pa najviše liči ili na Krakov ili na Lavov, da gradove tog tipa, znači koji imaju veliku svoju starinu, nekakvu turističku atraktivnost, ali sa druge strane su i prepuni ljudi koji dolaze da posete taj grad i po nazivima tih crkava koji se pominju, tamo ima neki Sveta Ana, Jurgen, znači očigledno je to nekakav katolički grad, pošto se pominju i Marijini hramovi, u principu i takav jedan ambijent predstavlja u suštini pozornicu za jedan detektivsko
gradski fantasy, tako da kažem, mogu uslovno da pojednostavljam, tako, mislim, ocrtam žanrske karakteristike ovoga romana, jer glavni junak je jedan mladić, čiji otac umro i on u pokušaju da sazna tajnu smrti svoga oca, počinje da prati ljude koji su došli u trenutku kada je on upao u teško zdravstveno stanje i koji su ga odveli. On saznaje da u tom gradu postoji nekakva služba koja se zove noćni magistrat i počinje da se muva oko tog noćnog magistrata. Na kraju krajeva, sticam okolnosti, on pristaje da postane uposlenik tog noćnog magistrata, u kome ima nekoliko ljudi i jedna žena psiholog koja je opisana kao lepotica, koja se zove Mora. Naravno, sad tu je ta etimološka veza sa mor, naravno, koja je vezana u slavenskim kulturama sa smrću, to je jasno i očigledno. Ali, znači, on počinje da otkriva tajne jednog sveta koji, iako živi savremeni život, je njemu potpuno nepoznat i o kojima drugi ljudi ništa ne znaju. Znači, ono što je mitologija toga na sveta je da ljudi koji izgube životnu energiju mogu još 9 dana da žive pre telesne smrti, to jest kad je njihova životna energija istrošena, znači oni imaju znači tih 9 dana, ali njih spanjuje nešto što se u tom romanu naziva kolumbarijum, jedno mesto koje je izvan grada, izvan tvrđave grada, i u kome oni dočekuju te svoje poslednje dane. Ono što predstavlja apsolutno jednu izmišljotinu ili fantaziju, pre bih rekao, autorke je izmišljanje nekakvih kategorija ljudi koji doista u okviru ovoga sveta predstavlja jednu katalogizaciju ili tipizaciju ljudi koja nije poznata ni u psihologiji, ni u književnosti, ni u mitologiji, tako da, znači, ona je uvela takve grupe ljudi kako ona ih naziva inferi. To su ljudi koji istrošene energije, koji, znači, otimaju životnu energiju ljudima, znači, koje napadaju. Oni pomalo liče na vampire, ali, znači, autorka je to dobro iskoristila, taj vampirski motiv, budući da koristi te šablone, znači, tih romana u kojima se vampiri opisuju, ali u principu to nije to. Ona očito pokazuje da je to tek samo jedna asocijacija koja na neki način čitaoca priviknutog na takvu vrstu horor detektivskih romana na neki način olakšava ulaženje u takav svet. Tamo postoje nekakvi flagranti koji su ljudi koji tu istrošenu energiju dobijaju preko stvari u kojima je sakrivena ili anima ili nekakva stvaralačka energija uložena u nekakvo delo. I moribundi, to su ti ljudi koji imaju samo 9 dana da umru. Znači, u jednom jako dinamično napravljenom zapletu, znači, radnje ide brzo, ova knjiga je veća po obimu od Herema, ali opet to tkanje polifonije između tih relativno ironičnih ili ponekad smešnih opisa sa tim ozbiljnom radnjom, u principu je u ovom romanu izvedena tako da povremeno se pojavljuju, znači, opisi turističkog vodiča koji, znači, opisuje turistima gde oni idu. Znači, to je jedno ispremljanje te turističke, na neki način, današnje kulture, ali sa druge strane on ima apsolutno puno opravdanje, jer mi preko tih delova saznajemo kako izgleda taj grad. Upoznamo mesta gde se dešava radnja u tom gradu. Upoznamo nekakve običaje ili verovanja tih ljudi, tako da taj jedan blagi
podsmešljivi pristup, u principu on na neki način po principu izmenjivanja različitih stilova daje čitaocu mogućnost s jedne strane da na zanimljiv način prolazi kroz taj grad i da upoznaje zakonitosti toga sveta, a sa druge strane prati sudbinu glavnih junaka. I naravno, kako to već bio u takvom tipu detektivski horor, znači roman ima svoj zaplet koji se sve brže i brže ubrzava i svoj rasplet koji tog glavnog junaka lukovedela, on mu otkriva u suštini da doista niko nije kriv za smrt njegovog oca, njegov smrt je izgubio svoju životnu energiju i u principu nije više želeo da živi. Usput on saznaje od te psihološkinje More koja sa njim radi u tom noćnom magistratu, on sebi prebacuje što nije možda mogao da pomogne oce, on nije razumeo šta se sa njemu dešava, ali ga on uverava da ljudi u takvim stanjima, kada su već potpuno izgubili znači životnu energiju i interesovanje za bilo šta, da više su apsolutno ljudi kojima niko drugi ne može ni pomoći. To bi eto bilo o jednoj književnici znači, koja piše i koja se objavlja u Ukrajini, do sada nije prevedeno ništa na neke od drugih jezika, njena ikona apsolutno to zaslužuje i ja želim da iskoristim priliku da vam prenesem i njene pozdrave, a ja sam i preko Facebook Messengera napisao da ću danas govoriti o njena dva romana i ona je sve vas prisutno pozdravila sa zahvalnošću i time bih završio svoje izlaganje i prepustio reč Bojanu Joviću i Bakiću. Da li je reč o čistoj fantastici ili možda, što bih, na primjer, ja volela, ja koja živim ovde, da je reč možda o nekoj političkoj alegoriji ili možda čak, ne znam, nekoj drugoj vrsti alegorije? Pa, ne, nije. Tu političke alegorije nema. Znači, ja sam pokušao da shvatim, recimo, kada je reč o novim dijaliji, znači, pokušao sam da shvatim, doista, taj roman stvara svet u kome vi stalno mi je sve poznato nešto, ali znate da to nije to. To nije latinska, rimska mitologija. Imate ideju volja za moći se tu pojavljuje, znači, ali to nije ničeovska ideja. Znači, to nema, znači, to su više zločinci. Imate ideju kada se, tamo se pojavljuje libido, ali to nije libido u freudovskom smislu, nekakva zatomljena erotska energija koja traži izlaza u nekakvim drugim stvarima. Znači, nije ni to. I stalo vam je sve poznato. Znači, vi odmah vidite za te stvari koje su izmišljene. Znači, animula, flagranti, muribundi, sve su to stvari koje su izmišljene. Ali oni vas na nešto podsjećaju. I ona je napravila jednu mitologiju, u principu svoju pseudomitologiju jednog doista sveta koji tobože je sačuvao tu starinu još od davnih vremena. I imate situacije, recimo, u tom romanu u kojima se iste stvari objašnjavaju tom terminologijom, a sa druge strane se objašnjavaju klasičnim psihoanalitičkim rečima ili klasičnim idejama vitalističke filozofije. Znači, Bergson bi mogao da dođe tu u obzir kao nekakav ključ za razumevanje, ali opet to nije čista primjena Bergsona. Znači, ima, ona je spretno ispreplela svet, ostalo vas nešto podsjeća da je to svet koji prepoznajete, ali u suštini to nije svet u koji se ona oslanja na jednu stvar. Ona ga je doista sama iskonstruisala.
ali sa jednom odličnom idejom, u principu koja je doista, ako bi se moglo govoriti o dubinskom postojanju religioznih ideja i u svetu koji nije religiozan, to jest u svetu koji već postao ateističan. On doista sa te tačke posmatran, znači ovaj roman pokazuje ne to što pokazuju vampiri, znači nekakvu fantastiku da je napio se vampir krvi, on je u suštini mrtav, u nekom je tom među stanju između života i smrti i u principu ulazi u svet živi. Toga nema, znači sve se dešava za života. Svako može da razreši svoju sudbinu samo ukoliko isisa tu životnu energiju od nekog drugog pre nego što umre. I nema te fantastike vampirskog tipa, iako u principu tamo se opisuje kada neko ko želi da osvoji tu životnu energiju, on se približava, znači, kao izgleda kao vampir, ali to nije to. I u tom smislu, znači, ta njena mitologija tog životne energije, ona u suštini je doista plod njene fantazije napravljene na osnovu kombinacije, ali svojevrsne kombinacije. Znači, ona je uzela pojedine elemente, ali nigde nije uzela da iskoristi celu jednu, bilo religijsku, bilo psihološku, bilo filozofsku misao. Znači, ona je napravila jedan miks. I doista je, recimo, kada je reč o ovom romanu Herem, nema tu alegorije, mislim. Da, tu je alegorija pravednosti i prava na pravdu u principu, ali na jednom nivou koji je uzdignut. Ali ako hoćete, taj roman može da se čita takođe i kao jedna... Mogu bi on da se svede, da se bogovi ne učine bogovima i da se priča kao jedna priča o destrukciji društva koje prosto gubi svoje nekakve kontrolne instance i koje počinje, znači, da funkcioniše na jedan način koji se približava haosu. U suštini, u jednom trenutku preki opasnost da se da taj šeo, to je takođe ta neka vrsta aluzije na upravo taj neki bliskoistočne religije toga pred novozavetnog vremena, doista da on nahrupi u svet i da postane svet totalnog nasilja i totalnog haosa. Znači, i tako bi se moglo shvatiti, ali u suštini to je, nema tu nekakvih direktnih aluzija na nekakve savremene političke događaje, to je doista jedna ozbiljna priča koja ima mnogo ključeva i doista ono što mene čudi da je jedna tako mlada osoba uspela da napravi toliko različitih knjiga i toliko knjiga koje otvaraju u principu mnogo zanimljivih pitanja i problema. Dobar večer, Rene, hvala na uvodu, ali ja bih rekao da je ovo posvećeno pre svega Ilije Bakiću, a ja ću biti tu kao poštovalac njegove spisateljske aktivnosti i drugar. Pre svega u razgovoru, pošto smo počeli, odnosno nastavili nehvalno, primetili smo da je jako lepo što ili čudno što je u većini u publici zapravo su kolege pisci. Tu odmah dobijamo signal da nije reč o običnom književnom okupljanju, jer tamo gde je podacima navada visoka ili glavnotokovska književnost, tu je pisac, tu su proučavaoci, ali drugih pisaca nema, zato što tamo vladaju drugačiji odnosi. Ja ću pokušati da isprovociram ili da izvučem od Ilije koliko god može da se izvuče iz prostog razloga što i mene zanima. Napravio sam spisak nekih pitanja, uvežbavali smo da nekle, pa bih voleo da dobijem odgovore, ali dobro, znamo se, znate ga, ali počet ću od belškog piscu iz njegove knjige Sto jedno lice fantastike, znači leksikon žanrskih pisaca, objavljene 2015. godine i on ga je sam
tu grešku, taj tekst napisao. Ide ovako, Ilija Bakić je rođen 1960. godine u Vršcu, gde i danas živi, pesnik je i prozni pisac. Objavio je sledeće knjige poezije i tu ide spisak od skoro desetak knjiga poezije, prozne knjige dve tačke i onda prenatalni život, na kraju univerzijada, unizverijada roman 2012. knjiga eseja, preko granice milijenima, signalizam izazov prestupa sa Zvonkom Sarićem 2005. naravno ove knjige nema, i zastupljena antologijama srpske i jugoslovenske fantastike. Dakle, jedan vrlo svedeni činjenicama posvećeni tekst. Vidimo da su tu dve zapravo najvažnije oblasti književnog stvaranja, od kojih je pre svega poezija prva, verovatno i kao životno opredeljenje prva. I odatle bih Ilija i počeo. Naime, u jednom intervju, čini mi se da si ga dao povodom stripa, napisao si da je put do poezije kao gostovo mi put do naučne fantastike išao preko čitanja. Parafraziram i prvo što me zanima jeste suštinski svi koji se na ovaj ili onaj način bave naučnom fantastikom, naučnom zagradi, su došli do te oblasti književnosti verovatno u nekim mladim danima, jer je to po prirodu vezano za doba kad je mašta najživlja. Tako da bih voleo da znam otkuda zanimanje i zapravo kod tebe je strast koje je životno opredeljenje za naučnu fantastiku, odnosno šta čini lektiru budućeg naučno-fantastičnog pisca. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli da čujete šta ja imam da kažem o sebi ako uspem da to dovoljno artikulišem. Pa odmah odgovor, znam da će to izgledati nevjerojatno, ja sam jednom bio mali. I onda kad sam bio mali, čitao sam stripove, čitao sam raznorazne knjige od Vinetua preko Salgarija i raznoraznih, što bi se reklo, pisaca. Naravno, čitao stripove, onda sam negde sa 10. godina u lektiri imao knjigu koja se zvala Jan Bibija na mesecu, Elina Pelina, koja je otkrila nešto što ja do tada nisam čitao ili nešto što je meni bilo potpuno nepoznato. Kasnije je došla 20.000 milja pod morem, kasnije je došla Jansveno ostrvo i tako dalje i tako dalje. I bit će da je u tim mladim godinama postoji ta neka potreba da se istraži, jer je sve novo, znači da se sve istražuje od gusara i pirata do svemira, što se meni nekako činilo kao final frontier. Paralelno imao prilike da gledam na televiziji Star Trek seriju, Izgubljene u svemiru, Politike na zavodini, počitam Flasha Gordona, strip 0x-a, koji kasnije nije objavljivan, ali koji na mene ostavio utisak priličan, vratno zbog intenzivnog kolora i tako dalje i tako dalje. Posle, to su te neke prvobitne senzacije, bioskopu sam posle mogao da odgledam planetu Majmuna i verovatno je to i ono pitanje koje svakoga zaokuplja, šta je u stvari to što se dešava, a onda u jednom trenutku shvatite da pred vama stoje nekakve godine i interesuje šta će biti u tih godina. Tako da je to ono što je na neki način okruženja, verovatno postoji nekakva dečačka sklonost koja je opredelila da se meni svemirske avanture na kraju definitivno više sviđaju nego avanture i gusara i kauboja indijanaca. I to je odlučilo
mada sam ja bio onako, što bi se rekao, strastveni čitalac istorijskih romana Slavomira Nastasijevića, Hanibal Anteporta, su bile knjige koje sam ja žestoko voleo, ali sam nekako, verovatno nekom predodređenošću krenuo da iščitavam naučno fantastičnu literaturu. U ne znam, petom, šestom razredu u osnovnoj škole sam u školskoj biblioteci pronašao jako mnogo naučno fantastičnih knjiga, Asimova, Bradburya i tako dalje, i tako dalje. To sam sve onako metodično iščitavao, jer me to nekako najviše opčinjavalo i najviše pričinjavalo radosti dok sam iščitao. Tako da, tako sam ja počeo, pošto smo svi mi iz moje te neke generacije 60-ih odrastali u sličnom okruženju sa ne previše televizije, ne previše muzike, ne previše bioskopa, onda su nam ta nekakva iskustva vrlo, vrlo, vrlo slična. I samo, izvinjavam se, htio sam da dodam termin životna energija koju upotrebljava spisateljica Herbert George Wells u knjizi Lik stvari koje dolazi, objašnjava da je svet posle Prvog svetskog rata propao zato što su narodi izgubili životnu energiju. Tako da je to očigledno fenomen koji se provlači kroz literaturu i onda Wells u svom nekakvom, svoje nekakve anticipacije onoga što će se desiti, dolazi do toga da će u svojevrsnoj diktaturi koja će uslediti, ta energija ipak biti vraćena. I da je to, u stvari, zaloga opstanka sveta. To je knjiga koja je kod nas objavljena 30 i nekih godina, vrlo brzo, pošto je to objavljeno i u svetu i nikada više nije reprintovana, ali je izuzetno zanimljiv roman, zato što ima nekih 400 stranice, u stvari je po formi krajnje eksperimentalan, jer je pisan kao esej, kao skup eseja. On predviđa tu i Drugi svetski rat i ne znam ja sve to što se desilo u jednom trenutku, njegova vizija razvoja Evrope i Amerike i Azije se menja, ali poenta cele priče je gubitak životne energije. Tako da, književnica je očigledno na tragu nečega što negde lebi u sferu stvara. Eto, to je samo mala digresija, nadam se da će nekom biti zanimljivo. Pretpostavljam da te knjige ima u ovoj biblioteci. Trebalo bi da ima, da. Snimljen svoj vremena je crno-beli film. Prelazeći sa čitalačke zaljubljenosti u nekakve pokušaje pisanja, sledeća dva pitanja koja idu ruku pod ruku je, ako se osvrneš na to doba, da li se izdvaja neki autor ili neko delo koje te je posebno ranilo, sa jedne strane, i sa druge strane, postoji li trenutak prerastanja tog mladičkog oduševljenja za čitanje i pisanje SF-a, u kome si postao svestan da bi time želeo da se baviš i praktično, odnosno prerastanje u životno opredeljenje? Mnogo je knjiga koje su bile uzori, jer sam bio, što kaže, neupoznat tako. Pročitajte jednu knjigu, pročitam jednu knjigu, mislim, ovo je sjajna knjiga, pročitam neku drugu, ovo je još bolje, još sjajnije. Ili još sjajnije, da. Jako sam voleo Simakov grad. To mi je bilo onako neka vrsta jako dobrog spoja između te neke nauke i tog nekog mitotvornog razmišljanja, jer je to duboka budućnost u kojoj, kako reče Parker, tako, nauka izgleda kao magija, kad je dovoljno razvijena. Tako da mi je on, recimo, ostao kao u jako lepom sećanju, kao neka vrsta, da kažem, repera,
naravno uz Zamjatinov roman Mi i uz Velsa, odnosno, ajde Velsa, Ukraden bacil, što je reprint, u stvari, knjige fantastične priče koje je Geca Kohn objavio pre rata, koje sam ja prvo pročitao, onda su je 50. neke godine reprintovali i dodali Vreme klub kao uvodnu storiju ili kratki roman. I ima tu jako mnogo knjiga, recimo, ceo Kentaur je za mene, onaj crni, bio presudan da osetim neku, u krajem slučaju, neku želju da razmišljam o tome. Verovatno kad ste mladi, kad po pravilu nekom budućnost stoji pred vama, onda razmišljate o tome i bez nekog opterećenja iskustvom i bez nekog opterećenja onim što je bilo prošlo. Ne samo zato što ga ne znate, nego zato što vam se čini da je to nedovoljno bitno u odnosu na ono što vas sve čeka. Za moju generaciju 2000. godine je bilo magično. 2001. je trebalo bude Odiseja, 2001. je svet trebalo da se preokrene, bude mnogo bolje nego što je onaj u kojoj mi živimo. Tako je s tim što je zapad proslavljao pogrešno godine, ali tako? Dobro, to je, da. A onda je posle došla ona serija Svemir 1999. u kojoj ispade da sve nije baš tako lepo čak i u američkim serijama, jel? Tako da, jednostavno, ja to zaista tumačim tako, kao neki osjećaj nekakvog potencijala koji stoji pred nama i nekakve želje da se onako baci pogled u ono što dolazi, da se vidi šta je to sve lepo što nas čeka, kao na onoj srednjevekovnoj gravuri gde čovjek proturi glavu da bi video zvezde izvan svode. Verovatno je to nešto što svako od nas nosi. Skoro sam gledao neku emisiju o engleskim lovcima, odnosno pilotima Spitfire. Da. Svi su oni imali između 18, odnosno najveći broj između 18 i 22 godine. I njihovo ponašanje i njihova izuzetna hrabrost tumačila se tome da oni još uvijek nisu imali dovoljno godina da shvate da su smrtni. Oni su doživljavali sebe kao besmrtni. I hrvili su tamo gde čovjek sa 30 i 35 godina ne bi čak ni se obavio. Vjerojatno je ta neka životna energija, to vraćamo se na životnu energiju, ono što je dalo neku želju da se razmišlja o naučnoj fantastici, odnosno se razmišlja o budućnosti kao jednom od koncepata i onda o naučnoj fantastici kao literaturi u kojoj se o tome može pročitati nešto. Naravno, bilo je i nekih futuroloških knjiga koje su delovale više kao ubeđivanje da je to zaista moguće. Ja. Mada sad kad sednete pa razmislite, gomila toga su savršene besmislice koje su prodavali, evo recimo, čitate Asimovljevu Zadužbinu i u jednom trenutku mornari ili kosmoplovci koji se užasno dosađaju igraju karte. Što je igra koja je u tom trenutku stara 5000 godina, a onda svi oni imaju u kopči svog pojasa mali atomski reaktor. To su dve savršeno besmislene. A još i ne spoji, je li tako? Zato što mi sada, niko ne igra karte, sad svi igraju karte na kompjuteru, a ko zna šta bi radili za 3000 godina. Ali to je ona u stvari, pseudonaučna pričica ili koja nam se servira i na koju mi nasedamo, jer nam se dopada. I sad ćete podsjetiti na ovaj drugi deo, praktično pisanje. Čitajući taj intervju, pročitao sam vrlo zabavnu i zanimljivu stvar tvojeg genijalskog pisanja, pre svega objavljivanja
napisanih pesama, tako, po banderama, ako se ne varam. Ove, a ja sam je... svoju prvu pesničku knjigu završio u 23. godini. I poslao sam je u Maticu Srpsku, u ediciju prva knjiga, i nije se desilo ništa. Posle par meseci dobio sam kratko pismo od urednice da je knjiga primljena, ove, da je pročitana, da ona misli da su pesme zanimljive i da trebaju, zapamtio sam taj izraz, da budu cizelirane do te. Ove, ja. I naravno vraćen je rukopis, to je bilo to. Ja sam onda seo i recimo par meseci intenzivno radio cizelirao. Cizelirao, ali tako da je to, da to više nije ličilo na tu knjigu. Ove, jer sam potpuno uništio ovaj početnu formu i zato se i knjiga zvala Resurrekcija, seča početnog položaja, se knjiga zvala Početni položaj. I to sam poslao. I posle par meseci knjiga mi vratila mi se koverta. Kad sam otvorio kovertu, u njoj je bila moja koverta neotvorena. Kasnije sam ja saznao da je pojava mog rukopisa tamo prijeti bio ovako, ko je ovaj čovjek? Šta on hoće? On je iz ovog klana, on je iz onog klana, ko je? On je savršeno nebitan, jer je to još uvek vremena kada su se časti delile po ključevima manjina, a ono što je preostalo delili su tada u Novom Sadu dva udarna klana. Tako da, tako sam ja ušao, odnosno nisam ušao u literaturu. Ali nastavio sam da čitam, tako već sam počeo da studiram. Naleteo sam na jedan broj vidika u kome su objavljen izbor pesama tada meni potpuno nepoznatog pokreta koji se zvao Neue Deutsche Subjektivismus sa Irgendom, Teobaldijem i gomilom sjajnih pisaca. To je u stvari vrlo onako bitničko socijalno-buntovna poezija, a umeđu vremenu sam naletao na naše zemljitiste i tu je to proradilo. Ja sam onda krenuo da ispisujem svoje pesme i u najboljoj tradiciji zemljitizma uzeo sam jednog dana i otišao da ih poletim po autobuskoj stanici u Vršcu i po okolnim stavljima. Rezultat toga, pošto sam ja to naravno ponosno potpisao, je da sam dobio poziv na informativni razgovor u Budici. Tako da, nije pametno pisati poeziju, a još manje potpisivati. Ali sam, nisam odustao. U peticiji na Pravnom fakultetu sam ispisivao na tabli kad je prazna pesma, pa sam onda donio tablu, digao gore. Namde su profesori pisali ono što je u predmetu i neko je pogledao, aha, šta je sa to? Ali niko nije obrisao i nisu me zvali na informativni razgovor. Tako da, kasnije sam, počeo sam da pišem nekoliko priča, ali priča traže vreme. Poezija traži trenutak, poezija traži onu energiju koja se skupi u desetak stihova i koja onda možete ostaviti, a priča traži da se sedi, da se radi. A ja sam onda kasnije shvatio da je to vrlo težak posao, jer što bi rekao Vlada Bulatović, intelektualni posao je fizički ne izdrži. Moje sledeće pitanje, idemo tako dalje, upravo ta neka proto-banksijevska praksa subverzivnog, odnosno gerilskog pisanja. Ona je po meni, jel ti si označen na raznim mestima kao underground pisac, da li je ona, jel, obrazložit ću svesno, možda prenesena u tvoju poetiku, ili je to ipak karakterna, odnosno osobina ličnosti, i s druge strane, kako se taj impuls nekog subverzivnog pisanja trenutno miri, ili u poslednje vreme miri sa
kritičko-teorijskim pisanjem za, po znacima navoda, ozbiljno glasilo i sa položajem ipak pisca koji dobija ovaj, svoje mesto u istoriji književnosti. To je jedna stvar. I druga stvar, da li je ono što, čitajući tvoje dela, to se apsolutno nameće kao jedan možda i najsnažniji utisak nakon zapodrivanjem forme, poigravanjem žanova, prekoračivanjem granice književnog izlaza u okviru književnosti i naravno same književnosti, kao što se vidi iz onih poslednjih stvari, vizuelno, čulno, mirisno i tako dalje. Da li ta veza da li se utemeljuje na onim što je između ostalog tvoja druga ljubav, recimo, a to je upravo avangarda, što se i vidi u spoju one zverijade, gde su avangardni junaci zapravo ličnosti tvog romana. Da, da. Dobro, Nezverijana može da se svrsta u podržavna steampunka, odnosno, obzirom da se dešava, kad se dešava u onoj nekoj hronologiji, jer tako ona bi možda trebala bude dieselpunk, pošto je tada diesel... Party punk. Da, da, da. Ali meni je u stvari, pa kao što sam već krenuo da pokušavam da objašnjavam samog sebe, jel? Literatura mora da bude izazov. Ne može da bude rutinska, zato što su, u krajem slučaju, forme su pogodbeni oblici koje je neko ustanovio pre nas. Mi se sa njima možemo ili ne možemo ili ne moramo slagati, u krajem slučaju mi dolazimo sa nekom novom poetikom, sa nekim novim doživljenim stvarnosti. Znači, ako meni trebaju neke drugačije forme da ja pokušam da izrazim ono što mislim, onda ne, a one forme koje postoje mi nisu dovoljne, ili ja mislim da nisu dovoljne, nemam potrebu da robujem to. Znači, ako mi trebaju velika slova, ispisivaću velika slova, ako mi trebaju broje, ispisivaću broje. Ako mi trebaju crteži, ispisivaću crteže, odnosno crtaću ih, jel? Mudrijaši su, onako, spoji, započinju kao klasični science fiction, humoristički, sa eto, nekim postmodernističkim otklonom. U jednom trenutku, uglavnom, junaku se govorni procesor pokvari, i on od tog trenutka nadalje sve oko sebe doživljava kao slike. A onda u zadnjoj stranici on kaže, aha, nešto ti i ovo štuca, ja sad kreni na mirise, evo. Jer mirisi su isto tako senzacije koje kod ljudi bude sećanjem, bude asocijacije i tako dalje. Znači, eto, u jednom trenutku nije to ustrebalo, ne znam, u priči Oči Janusa, koja je junak u virtualnoj stvarnosti, bio mi je potreban tajmer. I tajmer ide, paralelno se odvija dešavanje, a onda začkuljica je tamo, kaže, ne znam, seansa traje 90 minuta, on se isključuje. A njemu tajmer ide i dalje, on i dalje nešto doživlja. Znači, on sad prešao u neku drugu stvarnost, on više nije ono biće koje je bio. Naravno, ko vidi, vidi, ko ne vidi, ne vidi, to je sad malo testiranje, jel tako, i čitavce, jer ja volim da mene literatura koju ja čitam zbuni i zatekne. Znači, ako čitam Hilberta Selby, odnosno kad sam čitao Poslednje skretanje za Brooklyn, ja sam bio ono zbunjen šta taj čovjek, mislim, kako radi, šta radi, kako on doživljava stvarnost, kako njegovi junaci funkcionišu. Znači, on razmišlja. Nema interpunkcije. Čemu interpunkcija? Kad ne razmišljaš sa interpunkcijom. Tako. Ili vezuješ rečenice, razbijaš pasose. To radi Zelazni u svojim romanima. Ko je čitao Zelazni, jel tako? U mnogo romana pred krajem. Kad dolazi do nekog razrešenja, on odjednom razbija tu formu rečenice,
razbija tu formu nekog linearnog doživljavanja i pravi nekakvu eksploziju emocija, eksploziju dešavanja i završava knjigu. Znači, nisu to baš toliko ekskluzivna sredstva kojima sam se ja služio, ali... Dobro, ali je njihova koncentracija prilično neobična. Stefano, koncentrisano su. Vratit ćemo se na stvarnost i njen odnos, ali upravo vezano za ovaj postupak. I kad se okreneš unazad, da li ti se čini da si se tokom vremena, od početaka pa do danas, menjao i razvijao, ili je tvoje stvaranje, upravo ovo što si sada pomenuo, rekombinacija različitih mogućnosti koje su ti potrebne u trenutku kada nešto pišeš, bez obzira na vremensku osu, kada je to nastalo? Pa ja bih voleo da sam se razvijao. Ti možda kažeš? Ja bih voleo. Nemam neki običaj da pregledavam svoje stare rukopise, odnosno ono što je objavljeno, ali par puta sam se zatekao da ga, ja to sad ne bih tako napisao. Tako da, verovatno, ono što kaže, onakav kako sam bio juče, takav nisam danas, a kako će biti sutra, jednostavno, to su neki doživljaji koji u stvari izmeštaju u mene kao stvaraoca koji zamišlja priču ili roman, mada sam ja najviše pisao priče, izmeštaju me, da kažem, u prostoru i vremenu, osa iz koje se posmatra dešavanje je drugačije. Znači, osim što naravno svaka priča traži svoj glas i jedna priča ima usporen glas, tvrda je, druga priča je ekstremno brza, jednostavno zato što ona je tako traži. Ja sam tu, mislim, ne želeći da mistifikujem, ali zaista, ako krenem da radim na drugačiji način od onoga koji priča traži, ne stignem da radim. Ne uspevam da, znači, potrebno je... Priča, iako je, ja nisam od onih koji znaju početak, sredinu i kraj priče. Ja imam možda prvu rečenicu, imam nekoliko prizora u glavi i eventualno imam kraj. Sve između je otvoreno i sve između je, da kažem, spontano ili zadesno ili haotično. I ako bih ja sad krenuo da maltretiram svog junaka, da mora baš da ide na tu stranu, ne bi stiglo daleko. Jednostavno, on ne želi da ide na tu stranu. Reci mi, kada smo kod stvarnosti, čitajući pre svega tvoja prozna dela, jedan od utisaka koji se stalno imao jeste utisak potpune raspadnutosti sveta. Svet koji se rastače ili raspadnut ili je svodan na fragmentarnu svest junaka sa jedne strane, a obično je tu utopijski ili pre svega antiutopijski element, znači sveta koji je klimatski ili propada, u smislu se životno sredino uništava i tako dalje, ili se događa polako nastakanje svesti junaka koje je praćeno upravo ovo što si rekao i promenama u izrazu, u sintaksi, u rečenju i svemu. A opet, dakle, ako ima određenih crta koje su prisutne, pre svega ta brutalna proza ili s jedne strane, s druge strane postoji nešto što je, čini mi se, prilično neobično, ali daje jedan vrlo zanimljivi sloj u tom poznom stvaranju, a to je jedna tradicija, onda što se ti malo zapitao, to je tradicija lirizacije proze. Čini mi se da u tvojim najboljim pričama i delima dolaze do vrlo sretnog spoja nečega što su dve struje, grubo rečeno, u srpskoj književnosti sa kraja i početka 19. početka 20. veka. S jedne strane, naučna fantastika ili utopija ili strah od antiutopije,
a sa druge strane upravo taj proces razlaganja ili raspadanja stvarnosti koji je u književnom svetu od modernističke proze na ovamo prisutan. Opet, ako ima humora od onog suptilnog pa do onog malo očiglednijeg, odnosno grotesnog humora, ono čega nema, ako sam dobro zapazio, to je pre svega takozvana klasična fantastika i to pogotovo sa straužasnim elementima, što je verovatno vezano za to ako svet nema stabilnu strukturu, onda ne postoji ova i ona strana gde bi se ono strano na jedan očigledan način prodrlo. I bez obzira što je ta proza sa jedne strane vrlo uslovno rečeno gruba, a sa druge strane opet lirizovana i to daje jednu dinamiku, vrlo malo nečega što je muško-ženski odnos ili erotski odnos, ne u onom reproduktivnom smislu. Tako da me zanima, ako možeš da kažeš da li imaš odnos prema tom svetu ili ga zapažaš ovako kao što čitalac ili ljubitelj, kao što sam ja imao određene opiske, za koje ne kažem da su potpuno tačni obuhvatni. Mnogo pitanja. Mnogo pitanja u jednom pitanju. Drugi zakon termodinamike kaže svaki uređeni sistem teže tome da se raspada. Mislim, ne mogu sad da vam napišem formu, ne znam. Da, drugi zakon termodinamike, odnosno zakon entropije je to. Verovatno sam ja pesimist, odnosno obavešteni optimist. Pa onda priče koje čitate su, ajde kažem, dobrim delom mračne, ali ja sam intelektualno i mentalno stasavao u svetu koji se u jednom trenutku raspao. Raspad sistema je za obične ljude fatalan, za umetnike ili one koji razmišljaju malo šire, dokaz da je sve opsen. I da ono što smatrate da je vrednostni sistem u jednom trenutku, on već u sledećem trenutku ne postoji. Ja sam lično spavao na sanduku bojeve municije mesec dana. To nije prijatno iskustvo, kada pogledate. Tako da, to jeste to neko društveno, političko, sociološko, antropološko usmerenje i određenje koje utiče na moje promišljanje svetova koje ja gradim. S druge strane, Jesen Skupljača je pričao o pastoralnom svetu u kome postoji tamna strana. Ali nigde ništa nije belo, ništa nije crno. U Novom Vavilonu je pitanje ko je dobar ima i da li uopšte ima dobar ima. U ovom filmu nema pozitivnih filmova. Da. Ali to naravno ne znači da ti ljudi nemaju života, a cela literatura se bavi ljudima. Tako, bavi se pre svega ljudima u nekakvim društvima, u nekakvim okruženjima. Tako da, Ima klasične naučne fantastike, ima nekoliko priča koje se dešavaju u visokoj orbiti. Ali se dešavaju u onome što nije sjajna budućnost, nego svakodnevna budućnost. Budućnost ne konkvistadora, nego budućnost onih koji odrađuju svoj život.
i svi odrađuju svoj život i sve teže ga odrađuju. To jeste situacija koja po meni nije ovaj, naročito ovaj, ružičasta u Beguncima krv, priči iz 91. godine. Ovaj, ljudi žele da pobegnu iz Beograda i putuju do Vlajkovca. Postoje toponim koje možete prepoznati i dan danas, jel? Ali je to pokušaj da odu negde gde je bolje. I tu imamo i ljubavnu priču. Imamo bračni par koji se vodi. Imamo ultimativnu ljubavnu priču u ledu. Čovek se, sitni kriminalac se zaljubljuje u smrznutu pornu zvezdu. I sa njom komunicira odloženo. To je vrhunska ljubav. Znači, oni čak ne mogu da komuniciraju. Nego on njoj postavi pitanje, a ona će, pošto su joj usporeni životni procesi, odgovoriti za mesec dana. Ili za dva meseca. Ali on je zaljubljen. No, tako. Ali, s druge strane, ono što čini mi se da jeste srž pitanja, to je doživljavanje forme ljudskih interakcija. Mi imamo sada nekakve forme koje podrazumevamo, ali su one, ali smo do tog stepena došli nekakvom evolucijom. I ti će odnosi u budućnosti sigurno evoluirati. A ja sam pokušao da razmišljam o nekim od tih procesa, odnosno da pokušam da im udahnem neku duhovnost koja se meni čini imanentna. Šta je u stvari osnovno ljudsko? To je pitanje koje postavljaju mnogi pisci naučne fantastike, od Filipa Dika pa nadalje. Šta je to što čoveka čini čovekom? To je ona priča, ako ti skinem jednu dlaku, da li si ćelav, nisi. Ako ti skinem još jednu, kad je trenutak kad je čovek ćelav, a kad je trenutak kad ima kosu? Muga bez noga ne čuje, to je. Da. Tako da to je pokušaj, mislim, moj lični pokušaj da se na neki način ono, razaberem u prostoru vremena i prema ličnostima, koliko je to uspešno i koliko je to depresivno ili veselo, to je sad. Ima i jednog i drugog, tako da, mislim, niko ne može da kaže da sam ja humoristički pisac, niti da sam hororistički ili mračni pisac. Ali imam i jednu horor priču, onu priču Gnoj, koja je, u stvari, priča o Kasandri, onoj koja objavljuje loše vesti i masi, koja ne želi da čuje loše vesti. I koja, ako ih čuje, želi da se osveti glasniku koji ih je doneo, a ne da pronađe razlog zašto se loše desi. Eto, to je neka linija koja, bojim se, opstaje od antičkih vremena do danas i verovatno će opstajati i dalje. To je krajnji slučaj nekih, izvini, junaka koji su post-apokalipsi kao onih 90 fragmenta povratka. To je sad već jedinka koja je bila ljudsko biće. Ona funkcioniše na drugačiji način. Ona više nije čovek nego što je čovek. To je lehvakovski. Da. Ali recimo meni to u nekom trenutku bilo prvo izazovno da to osmislim, a zatim izazovno kako da to sa minimumom reči i pojmova specifični koji su kod nas opišu. Ako vi dođete i čitate priču koja se dešava, ne znam, u antičko vreme se dešava u 5000. godini, a pisac vam u antičko vreme ubaci pojmove, imena koja su sada važeća. To je lažiranje po meni. Prva knjiga koju sam ja pročitao od Roberta Silberga je Tajanstveni grad. To je neka mala knjižica, priča, ne znam, o Pompeji, o Čičenici i tako nekim gradovima.
I ja sam počeo da čitam prvu priču o Pompeji, gde ovaj, u jednom trenutku glavni junak odlazi u neku tavernu, no, i priča sa ovaj, izvesnom lakom damom i pita je, a za koga ćeš ti u nedelju da glasaš? Ja sam uzupacio knjigo, čovjek nema to ništa. Znači, to je, znači, ili one priče, romani kojih imate sad koliko hoćete, u kojima su rimski centurioni ljudi koji imaju higijenske navike ljudi 21. veka. Mislim, to su ono materijalne greške koje ja mislim da literatura ne sme da, dobra literatura ne sme da ima. Znači, ako upotrebite neki pojam u priči koja se deša pre 2000 godina, gubite ono poverenje koje vam je čitalac poklonio, da ga nećete slagati. E tako, ako ja sad ubacim priču... Utiskivanje neverice je narušeno, da? Pa da, nisi me ubedio više. I onako, ne možeš da me ubediš, jer ja sam pristao da čitam knjigu i da ti mene ubeđuješ u nešto, ali možeš da budeš ipak ubedljiv. Vešte. Ne, naravno u tom bitno pomerenom književnom svetu ima svega, s tim što je reč samo o tome što je zastupljenije ili nije, ali delimično je dobro što si pomenuo i naučno fantastično i u zagradi. Znači, čini mi se da smo, ne čini mi se, da sigurno smo svedoci jednog nesrazmernog pomeranja žanske literature već unazad puno godina, sa naučne fantastike na fantastiku, i to ono fantastiku koja bi bila Tolkienovskog i tako dalje tipa, koja čini mi se kod tebe nije toliko prisutna, odnosno nije prisutna gotovo nikako, osim u tragovima, ali zanima me tvoj stav, odnosno tvoje mišljenje prema toj nekoj, čini mi se, osaci prave naučne fantastike, ako to i postoji. Jer upravo ovo što si rekao, znači, ja pokazujem život ili ljudske odnose kakvi jesu, čini mi se da su doba oduševljenosti naučnom fantastikom kod nas ili uopšte, proteklih 50-ak ili 40-ak godina, bila vezana za neka ili naučna otkrića ili podvige. Sećam se posle, bilo 63. spuštenje na mesec, pa onda čitamo 76. u galaksiji, već 84. Ljudi sleteti na Mars. Problem je sledeći, što se izgleda ipak vizija tehničkih mogućnosti ili čoveka bez ograničenja približava čoveku, čak ovom čoveku sa jako velikim ograničenjima, jer ne samo što neke tehnički uslovi, taj optimizam naučni, sad ćemo odmah, sve ćemo i tako dalje, je negde potisnut i prećutkuje se u suštini da stvari ne samo što nisu tako ružičaste, nego su gotovo i nemoguće. Naime, kad čitamo šta se sve događa sa ljudskim organizmom koji je u svemiru makar kratko, onda shvatamo da će reality show, ako ga bude, jel, sa prvom ljudskom posadom na Marsu, biti veoma kratak. Ako uopšte bilo ko stigne živ tamo, iz ovih ili onih razloga. Ali da se vratim, upravo to prećutkivanje ograničenja koja su realno tu i koja se ne odvijaju onako kako bismo mi želeli, ne u sferi gadžeta, nego u sferi onih bitnih, fundamentalnih prodora, fizičkih, bioloških i tako dalje, i tako dalje. Čini mi se da je tu negde impuls ka nečemu što je fantastika ovog tipa i koja je krajnje pisao tamo obeležena ipak prisustvom uspostavljanja poretka, odnosno nekim, izvinjavam se, ali ozbiljnim kič aspektima. Ti možeš biti optužen za razne stvari, ali čini mi se za kič nikako. Pa bih volio da čujem tvoje mišljenje o tom nekom razvoju žanra ili žanra u ovom trenutku. Onoliko koliko ja sam pratio i pratim žanr, a u nekakvim
svetskim razmerama, odnosno ono što ja mogu da pročitam, u stvari me uverava da, na primjer, mi imamo i dalje dosta profilisanu naučnu fantastiku u anglosaksonskom polnom području. Evo, skoro sam čitao Decu vremena Čajkovskog. To je Clarkovska priča koja je malo izmeštena, znači, u principu, onako kako je Clark razmišljao sa nekim malim modifikacijama, ali to se očigledno i dalje štampa, odnosno čim se štampa, znači da su oni proseni da imaju kome to da prodaju. Tako, čitao sam onoga, digitalni ugljenik, barem prvu knjigu, Expanse, takođe. Znači, postoji ta neka space literatura, postoje te neke niše u kojima očigledno neki autori dalje funkcionišu. I imaju svoje čitaoce, odnosno postoje nekakva fanovska, fanovska dopadanja koja ih održavaju. I to je u redu, i dalje se pišu vesterni, i dalje se pišu krimići, samo što je sad pitanje sa kojim ambicijama, odnosno koliko ozbiljno to što čitaš shvataš i u krajnjem slučaju koliko ozbiljno prilaziš svemu tome. Čini mi se da ovo što si rekao jeste, mi smo ta nekakva takozvana trka u svemiru i onaj slavni, jel tako, Kennedyev izazov, mi smo izabrali mesec, ne zato što je tu, nego zato što je teško da se stigne do njega, jel? Da bismo dokazali da smo mi nekakvi konkvistadori koji ćemo raširiti slavu čovečanstva negde dalje. To je očigledno bila floskula iza koje je stajala vrlo uzemaljska želja da se pokaže koji je sistem bolji i koja vlast je bolja. A stvari su se umeđu vremenu iskomplikovale. Ako ste gledali svojevremeno na Discoveryu, nekakvi, u Francuskoj su neki istoričari hteli da sazidaju srednjevekovni zamak na isti način na koji se tada gradi. Došao je građevinski inspektor i zabranio im da gradi jer krše pravila bezbednosti radnika. I ne može, jednostavno ne može. Znači, umeđu vremenu su izmišljene raznorazne ograničenja i raznorazna, uslovno rečeno, hedonistička opravdanja zašto nešto mora da se uradi na određeni način, što naravno apsolutno nije u skladu sa principima istraživanja. Jer istraživači idu nešto što je nepoznato. Ne možete se osigurati. Znači, vi možete tražiti od osiguravajućeg društva da garantuje da će na Havajima 15 dana biti sunčano i tražiti odštetu ako nije. Da li ako odete na Mars i tamo zateknete ko zna šta, od koga ćete tražiti osiguranje. Znači, s jedne strane je to, s druge strane da vraćamo se opet. Pitanje životne energije. Pitanje onoga šta ova vrsta hoće sa sobom. Znači, hoćemo li ići dalje ili ćemo ostati tu gde jesmo i na kraju potrošiti same sebe, jer svojevremeno ste sigurno imali, pominjalo se negde 50 neke godine, su u rimskom klubu se zakupili filozofi, naučnici i političari da promišljaju šta je posle drugog svjetskog rata, kako će se čovečanstvo razvijati, i oni su između ostalog ustanovili princip zlatne milijarde. I rekli su, u ovom trenutku, sa ovom tehnologijom, milijarde ljudi na planeti može da živi pristojno. 50 ili 60 godina kasnije, tehnologija je napredovala, ali je broj ljudi mnogo veći nego što bilo ko mogla da pomoći. Ali je mogla se kao pristojno, je li tako? Niko više ne može da vam garantuje pristojan život. A
ali i dalje se vrtimo u krug, tako i dalje se juri profit i bogatstvo, i dalje se civilizacija i dalje se ljudska vrsta hedonistički obrazuje i da kažem profiliše u pravcu hedonizma, odnosno u pravcu ostvarivanja profita, tako da to je sad digresija apropo ovaj jeste mračno, nije mračno, da. Tako da možemo se mi ovaj bežati od realitija, možemo bežati od raznih parola, ali u stvari sve se svodi na taj princip. Ovaj. S druge strane, imate ljude koji upravo to jure i imali ste skoro onako skandalozan primjer. Naime, u Poljskoj je inspekcija zatvorila nekakvu čeličanu zato što se ne poštuju norme za ekološke zaštite radnika i tako dalje. Posle toga vlasnik toga izašao i rekao radnicima, ja ako vama obezbedim maske ovo i ovo, moram da vam smanjim platu. Šta hoćete? Hoćete da vam smanjim platu ili hoćete maske? Ubedljivo su svi rekli, hoćemo plate, ne trebaju nam maske. Naravno, zašto? Zato što nam je neko rekao da trebamo da živimo lako, lepo i lako. Ne znam šta drugo da vam kažem. Gde smo kod digresija, još ćemo opet pesništvo jednom kada, u stvari, kada se osvrtao na izbore svoje poezije, Alek Vukadinović je rekao da su pesme zapravo njegova deca i da on ima odnos kao roditelj prema svoje deci, zapravo svi su mu dragi, da ne može da izdvoji nešto ili da kaže ovo uspelije, ovo nije. A ono što naravno jeste još jedna od niza mistifikacija kojima su književnici skloni, kada se pogleda daleko od toga da su sve su pesme jednake, samo što su neke jednakije od ostalih, pa su sklonjene, kao da nikad ne su postojale. Moje pitanje je, kada se osvrneš na svoj opus, ima li nečega što bi posebno izdvojio ili ima li nečega što bi stavio negde u neku polusenku, onako, kao oštri kritičar svog pisanja? Voleo bih da Robert Graves, koga svi znamo kao pisa Zlatnog runa, grčkih mitova i tako dalje, u stvari je govorio najbolje što sam ja radio, to su moje pesme. Niko nije znao njegovu pesmu, nema ništa. Odnosno, njegova poezija je bila, uslovno rečeno, samo jedan od modernističkih varijanti oslonjenih na mitologiju i tako dalje. Ali on ubedljivo verovao u to i želeo da bude zapamćen po poeziji. Znači, svaki stvaralac je vrlo subjektivan i svaki stvaralac smatra da ono što je uradio je dobro ili, ako je baš, što kaže, samoljubiv, da je to remek delo koje čovečanstvo, ako ne razume sad, razume će za 100 godina. Meni se čini da što se poezije tiče, o kojoj smo malo govorili, ali koja je vezana, jer nje ima i u mom, osjeća se, čini mi se, i u mom pisanju proze, mislim da bih sačekao barem 2 knjige i da bih odmah krenuo sa onom radikalnom poezijom koju sam radio, a da bih ove prelazne periode zaboravio. Ja. Ali to je linija odrastanja koja je ključna, besmisleno odricati se. Što se tiče proze, neke priče bih prepravio, ali to je
naknadna pamet i ono što je meni važno to je da kad, to sam već rekao, kad eventualno čitam ili ne, ono što sam napisao ili kad neko čita ono što sam ja napisao, onda prikim ono da će, e sad, valjda neće da zabrlja u sledećoj rečenici. Tu je velika razlika između, sad ću da prigodim, velika razlika između ove glavnotokovske književnosti gde se pogotovo naši veliki istaknuti pesnici kada naprave izbor ili sabrana dela, kažu ovo je sad konačni izbor, sve što se mi našlo njemu ne priznajem, čak postoje, neću povedati imena, ali vrlo, vrlo istaknuti pesnici koji su rekli do 60. godine ništa ne priznajem, to nije moje, što naravno pokreće mnoga pitanja i pitanja ekonomskih, kada je neko kupio tu poeziju tada, šta smo, drugo pitanje šta smemo i šta ne smemo da proučavamo. Dok su živi aktivni, poštovat ćemo, posle toga kada ostali dođu na svoje, naravno, sve ovo. Objavi i budi proklet, to je zato akademici vole mrtve pisce. Više ništa ne objavljuju i imamo početak, sredinu i kraj. Dobro, to je jedan materijal za neku straužasno fantastičnu priču, ako se dotaknete opusa koji je off limits i onda vam dođe pesna gdje vas probaju u snu. Da. Apsolutno. Pitanje je šta je trenutno u planu? Na čemu radiš? Meni je pre možda mesec dana izašla knjiga koju sam čekao 5 godina. Zove se Četiri reke izbiru u raju, Ine plovidbe i nije naučna fantastika. Možda bi mogla da se svrstava u weird fiction, ako baš treba da se svrstava u, odnosno u new weird fiction, ako treba da se svrstava u žanu. Ali mislim da je literarno vrlo ambiciozna, i stilski vrlo ambiciozna, ali to je bilo pre 5 godina. Ja sam međuvremeno završio u onoj prvoj ruci još 2 knjige i jedan roman, tako da ja sad već razmišljam potpuno drugačije. I to je onaj problem sa dugim čekanjem. Ono što je u tom trenutku meni bilo važno, sada je nešto drugo. Ali što reče Raymond Chandler, jedan sjajan pisac koji, po mom osjećaju, ima fantastične dijaloge. Bez obzira što je pisao krimiće, dok god učim kako se piše, ja ću da pišem. Kad mislim da sam sve naučio, ja ću da prestanem da pišem. Ja još nisam sve naučio. Imamo... Završavamo sa zvaničnim delom, ma kako to čudno izgledalo. Ako ima pitanje, da. Ima pitanje, da. Ja bih pitao Iliju o njegovoj najboljoj priči. A samo uz apel da je ne menja. Ne menjajte ni jednu reč. Nemojte kao ovde prisutni Bogdan Knežević koji objavi svoj roman, pa objavi drugo izdanje izmenjeno. A treće još izmenjeno, a četvrto tek izmenjeno. I tako dalje. To je zato što je roman koncept, ali umet. Opa, da. Ja to poštujem. Ja se to poštujem, ali nemojte. I moram da pomenem, rekli ste da ste pročitali nekoliko romana naučne fantastike nedavno, a prevodila se jedno tačno do mene, Boris Grogolja, dakle, njegov rad ste čitali. E sad, šta je pitanje? Vaša najbolja priča zove se Istok. Ona je izašla u časopisu Severni bunker u Kikindi u novembru 2000. Čime je ušla u 20. vek, što je vrlo značajno, time ulazi u istoriju naučno-fantastične književnosti srpske 20. veka. Što će biti od značaja. E sad, po meni, to je najbolja srpska priča tog veka, naučno-fantastična, dakle, strogo u žanru naučne fantastike, ne govorim o drugim žanrovima, mada uopšte nije o Srbima, nego o Rusima, i uopšte se ne dešava u Srbiji, nego na obali Atlantika, na Lamanšu, ali je najbolja, i prikazuje jednu alternativnu istoriju gde iskrcavanje Normandije nije uspjelo, nego su Rusi se zatuknjali i oslobodili i Pariz, i Rim, i Madrid. I sad stoje na Lamanšu, topovi miruju, ćute i gledaju prema Angliji.
ta divna izvrsna priča, to je po meni vaše životno delo, nekudni delo. A ona priča koja je u tandemu s njom, Zapad, koju ste kasnije napisali, ne preporučujem da je objavljujete jer ništa ni blizu toga nije tako uspjela. Nešto nije funkcionisalo, duša nije htjela. Nešto je promašilo u priči Zapad. E sad pitanje, zašto je ona izašla samo tada u jednom času koji su tako teško nabavljivo? Zaista, ko ovdje može da nabavi Severni bunker iz 2000? I izašla je još jedan put u jednom vrlo malom književnom časopisu Liber, Liber broj 4, koji se jedva mogao nabaviti također i nikada više. Zašto se ne borite? Zašto svoju najbolju priču niste se potrudili da izađe u nekoj zbirci, izađe kod Evo Bobana Kneževića, možda jednom od njegovih znakova sagite? On će sigurno objaviti broj 26, kroz jedno pola godine, godinu, dve, tri, ali će objaviti, znajući njega. Tako da, ukratko pitanje je, zašto ne učinite dostupnom priču istoga? Morat ću da ispravim tu grešku. Stvarno ću morati. Čim bude napravljen zbirku koja će to da se uklopi, ja ću da je ovaj objavljeno. Istok, zapad i severni bunker. Samo naučne fantastike, dakle da ljudi koji je kupe ne kažu pa ovo nije, a nije ni ovo, a nije, a ovo pa ja sam kupio 9 priča fantasy koje bi ošte ne kupio i jednu naučnu fantastiku. Nemojte ih razočarati, nemojte ih, da ne kažem, grubo prevariti. Dakle, napravite zbirku samo science fiction svoju priča i u njoj naravno isto drugi. Evo, radit ćemo tako, ako vi smatrate da je to toliko bitna i važna priča, ja se neću bujeti. Najbolja srpska priča, 20. veka, naučna je bila priča, ali kratka znači do 10 članica, to vaše ima jedno 5. A da li ja mogu, na primjer, da napišem fantasy roman u kome će glavni ulog da pročita priču Istok i Zapad kao lektiru? Postoji na narativna strategija. I jedan čovjek koji je upotrebio tu strategiju je vrlo blizu mene ovdje sedi, a to je strategija, evo koja, on kao seda, glavni junak, dolazi, seda za kompjuter, pali kompjuter i počinje igricu. A igrica fantasy, zmajevi, mačevi, vračevi, 400 stranica mačevi, vračevi. Na kraju glavni junak gasi kompjuter i ustaje, odlazi i kaže, to je naučna fantastika, malo mešovita sa fantasy. To je caka. To je caka koja u stvari prevariče i toca jer on nije htio da plati za 400 strana mačeva i bračeva. Dakle, ispaljen je, pređen je, oštećen je, to ne treba raditi, nemojte to da radite. Ja sam to već uradio, imam ja roman u kome je ubačena jedna kiberpunk priča. Ili roman bez kraja, da smo ostali uskraćeni. Pa jeste, ali mislim, žanrovi su tu da se mešaju i pomeraju. Inače, razlika kratke priče duže je 18.000 karaktera, 18.000 karaktera, dakle, vaša priča je kraća, Mićina je mnogo duža i to je duža priča, ovo je kraća, do 10 letnika. Ali ja sam je kucao na pisaćoj mašini i nisam imao moj brojač slova, tako da... Da, ali ste imali koliko stranica? 6? 5? Koliko je šlajtnja? Ne mogu sad ovo govoriti. Daj neko drugi ako ima. Zoran. Imaju jedno zapažanje i jednu molbu. Pre 25 godina, kada smo oslobađali književnu reč, mi smo dali određenu vrstu kanona šta mi želimo da srpska kultura bude i prema sebi i prema planeti. I tu je simbolički Ilija Bakić, nepogrešivo po svim linijama, bio to otvorenje toga. Večeras je ovo vrlo čudan moment, mi doslovno prisustujemo o otvorenju nekih od najvažnijih tokova srpske kulture ikada. Ja bih samo zamolio da se mi svi zajedno slikamo, a profesor Živković je slikaj. Živković je slikao. Tako da mala molba je da fiksira ovaj moment u vremenu. A Živković je izbrisati. Evo,
Ti moraš da dođe. Mene nešto pokara, već mnogo puta. Mene je jednom si rekao, kad si bio mlad pesnik, to si svoje pesme odnio u knjižnu opštinu Vršac, koja mi je dala razgovor o čuvenim Petri Krdu. A on te pogledao onako kao da si pao s master i pitao te, ako si dobro rekao, Mladiću, kome si ti pitao za dozvolu da pišeš poeziju? To si mi rekao, ali nesećam se da si mi rekao šta si mu odgovorio. Dakle, koga si pitao za dozvolu da pišeš poeziju, a koga? Pa nikad nikog nisam pitao za dozvolu. Ja nemam dozvolu. Nisi licenciran. Da, nemam. Pa ništa. Mi smo vrlo brzo jako završili druženje. Tako da. Tako je bilo. Tako se završilo. Ja sam uzeo svoje pesme i otišao. Ništa, najkraće priče. Da, da. Mogu ja da dodam samo nešto za pesme? Ili je znao da ja ne volim poeziju. Znao. Decenijama kasnije sam shvatio da on krio od mene da piše poeziju. Ja sam saznao pre neku godinu te i on piše pesme. Kad sam došla neka knjiga na objavljivanje. Uopšte nisam znao, on je uspešno krio jedno 15 godina da piše poeziju, jer ja bi sasvim drugačije reagovao. Ne bi to ispomenuo. Boban, ja moram da te ispravim. Kad je meni izašla prva knjiga pesama, ja sam te telefonom nazvao i rekao, e, znaš, izašla mi knjiga pesama, ti si rekao, a otkad je poezija literatura? A ima jedno 5000 godina, nema veze. Tako da nisam ja insistirao. Nisam ja na tome insistirao, mislim. A ne, stvarno, kada to bude. Pa, eto. Evo, ja pišem pesmu. Možda si sad trebao da kažeš šta si mi rekao kad si prelamao tu knjigu od i do. Šta si napisao u mail? Aha. Ti si najgori pisac koji sam ja ikada sarađivao. To je inače knjiga koja se otvara ovako, ovako, ima listove koji se otvori, koji se čita ovako, ovako. A on to treba da složi. To sam ja nekako složio. Složio je majstorski. Složio je majstorski. Ali štampan je plaka. Danima. Je to uklapao da to može da se čita i da se ne izgreši. Ima, imam gomilu pogrešno pogledanje. Pokušavao je da mi da nekoliko primjera koji ćete mi odnisu. Zato što su to bili oni felerici. Ne, bili su oni, vidi, problem je što ne može čovjek da shvati da je feleričan ili dobro. Idealna knjiga. Treba da imaš maketu pa da je poređen. To je isto tradicija avangarde, mnogo različitih primjera. Ako smem nešto da kažem u svoju odbranu, glavni junak, odnosno poetski junak te knjige je Mallarmé. I pozivamo se na njegovu poemu Bacanje kocke, koji video zna kako to izgleda i ja sam samo pokušavao da ostanem, da izrazim svoje poštovanje Mallarmeove poezije. Ali, dobro. Okay. Da. Ono što, sad mene zanima, znači kada sam ušao i ukusno sve, ja većinom vidim drugi odgovor koji se je sad u Savijeku jednom 20. godina. Još tada je vladao maltene konsensus, bar među određenim generacijama ljudi koji vole, rade i prate naučnu fantastiku zemlji, da je Ilija uz Dragana Filipovića najbolji naš, mislim da mogu kažem žanrovski pisac, ali da kažem pisac fantastike. Da li je to, znači eto, to je recimo onda 2000-te, sad je već 2019-a, pretpostavljam da je to mišljenje bilo jasno predočeno i ranije, da li je to ikada stvaralo neki pritisak prilikom pisanja sledećih knjiga fantastike na poeziju, što je vrlo? Tako, mislim to. Pa ja to nisam znao da... E, sad ću... To su meni govorili za leđa, ali kao uvreda. Nisam ja to nikada doživljavao, ni
ni kao istinu, ni kao opterećenje. Ja sam terao onako kako sam ja mislio da treba, a ovde prisutni Mića Milovanović mi je, apropo one knjige Srpska fantastika, one postmoderna naučna fantastika koje su uredili Boban Knežević i Beša Sava Devljanov, je li tako? Mića mi je rekao, ko, znaš, tu je ta priča oči Janusa. Mi baš ne znamo šta ti tu tačno radiš, ali dobro, nije to tako loše. Tako se ja to uvijek shvatio, ono, ko, pa jedan korak ima, znaš, ko, to na nekako liči, ali nije to baš to. I ostalo je do dan danas. Mislim, vidjet ćemo kad dođe ova knjiga do nekoga šta će biti, ova nova. Imam prelom PDF-a, ali kad budem imao neke primjerke, podelit ću. Tako da... Ja sam uvijek to doživljavao, kao što sam rekao, kao forme koje treba menjati. Ne treba ostajati na onome što smo usvojili. Ipak dva pitanja. Sljedeće godine i 20 godina od tvoje najčitanije zbirke dole u zoni, da li da napravimo štampano izdanje i da li da uđeš u biblioteku posle milion godina do dobra? Ove sobrane, ono, mamutske zbirke priče. Da. Šta drugo da kažeš? Šta da ti da se javiš da je prijeviš? Znači, ja sad prvi put čujem za ove planove, niko mi ništa ne govori. Pa, 2000-te smo objavili dole u zoni i od vas je čitav celo planet. Ja se zahvaljujem. Po dobroj tradiciji to još ne znači da se rastajemo u principu, ali onako u kuloarima se razgovori mogu nastaviti, naravno. I pošto je Zoran zamolio da se fotografišemo, ja mislim da izađemo u susret takvom dobrom predlogu.